Majko, moja viđa je u veseljačne u golf. To je moj striko. A striko moj, brate, čim si ti došao iz Njemačke? Omere, sine, nemoj da jedeš govne. Kakva je ovo kanta odvozila? Kanta ti je mama ona što te rodila. Striko sebi kupio zlatnog golfa, 14-karatno zlato, 8-karatne feluge, dijamantski farovi. O konju, jedan, majmo, ne čupaj vrata. Striko, kako se otvarila ova zlatna vrata? Polako, životinjo, halte, halio, konju jedan, to se otvara fino. Tako stavi. Konju jedan. Je li neki problem? Koji bolesnik? Daj striko da ga ja provozam! Šta je ovo, striko? Pa šta iščupa ručku da Bog da poginu? A šta napravi poginuo da Bog da? Poginuo ti otac, mati, nane, poginuo i ja da Bog da sa tebom, majko. Gasi motor! A što dižeš paniku, striko? Nemoj, dobit ću infarkt od tebe! Hajde, parkiraj auto tamo! Mora li još nazad? More, hajde još malo, hajde još malo. Au, šta je teb, striko? Nemoj, striko, bolesniče, jedan! Poginuo da Bog da, Saš, pogin ti, čača će ti poginuti. Neće da umre i gotovo. Striko, da nema žvaku jednu. Žvaku ćeš. Kako bi se žvaku? Evo ti žvaka, evo ti majko. Evo ti žvaka, što si žvako, da Bog da ti poginuo i otac i mati, da Bog da umirali po 6 puta. Striko, puklet malo šajba. Šta puca, majke, da umru, da Bog da poginuo ti pogledaj šta puca, majke. Da Bog... Striko, ko da gori nešto? A da Bog da poginuo da Bog da.